Pogrešno, ali dobro, to je sve što se dešava u živom programu, ostaje u živom programu i nećete zameriti. Ono što sam najavila danas kroz društvene mreže Grand Televizije, to je moje kolege sa društvenih mreža na Grand Televiziji i ostalim našim platformama, i najavili smo uključenje Marije Mikić. Ja se nadam da me Marija čuje sada. O, mi se i čujemo i vidimo. Ćao, Marija, kako si? Ćao, Ivana. Pa evo guram. Bolje sam malo, da. Ja moram da upoznam gledalce koji možda nisu pročitali da si ti fasovala koronu pre možda desetak dana, ajde da kažemo. Jeste. Koliko ima? Pa, iskreno ti kažem, već sam prestala da brojim. Mislim da je već neki 12. dan u pitanju, ali meni je svaki dan isto. Na početku je bilo malo gore, ali... I dalje sam malaksala i ovo sad što vidite je šminka. I hvala što si se sredila za gledalce Grand magazina. To je profesionalac u tebi koji hoće da pruži lepu sliku uprkos tome što je kući i što se pridržava svega onoga što su saveti lekara. Pa iskreno ti kažem, malo mi je i prija onako da se našminkam posle toliko vremena, iako to najviše mrzim na svetu, ali ajde malo da se uljudim, jer baš te onako opije i malaksao si skroz i nije ti ni do čega, apsolutno, ali za vas sam se malo sredila. E pa hvala ti, lako je tebi da se našminkaš kad si prirodno lepa, molim vas da se to upiše. Htela sam da te pitam koji su bili prvi simptomi, pošto kad se drugo me dešava, bilo šta to deluje mnogo jednostavnije. Da li je to bila samo temperatura? Prosto, evo, mi smo negdje društveno odgovorni. Ja bih voljela da naši gledalci čuju zašto treba da nose maske, peru ruke i da se pridržavaju saveta lekara, prosto da ne čačkaju mečku, što bi se reklo, i da ne izazivaju svoju sudbinu, jer ti si živi dokaz da, između ostalog, može da se desi svakome od nas. Pa vidi, i ja sam isto tako se pridržavala svega, nosila masku i prala ruke, ali opet ću da ponovim, očigledno je individualno i od organizma do organizma do imuniteta koliko možemo da se sačuvamo. Moji prvi simptomi su bili temperatura svakako. Koja temperatura? Ne nešto mnogo, da, ne nešto mnogo velika temperatura, oko 37 sa... 3, 4 do 5 je najviše išla. Te bolela glava, ali si osjećala neke bolove u mišićima? Jeste, to je bio bol tuda, ali kao, ma nije mi ništa, nije mi ništa. To je ono srpsko, neće na mene. Ali onda sam izgubila čulo ukuse i mirise i onda sam bila sigurna da je to sigurno. I kad sam radila test, rekao, ljudi, ne moram ni da radim, to je to 100%. Sva sreća, pa ja nisam jedan od slučaja kojima se to spustilo na pluća. Dva puta sam snimala pluće i nema ništa na plućima. Tako da, sinoć mi je nešto porasla temperatura opet, ne znam zašto, ali držim se, ne dam se. Ono što je interesantno, ti si izbacila negde početkom oktobra novu pesmu, koja je onako vrlo puna života, puna duha, puna kako nam je dobro i prosto negde nisam mogla da povežem dva i dva, da si taman izbacila pesmu i da se desilo to sa koronom. E, to sam ja rekla i Vuksi koji je radio pesmu, rekao kao da si potrefio, ono kako nam je bilo dobro pre. Da, ja nisam znala kada da izbacim tu pesmu jer je korona od kad nas je zadesila od marta, mislim ja tu pesmu imam i pre toga, kao neću sad, ali je ipak ono, ne znam dokle da se čeka i došlo je vreme da se izbaci ta stvar, tako da kao da su me pogodili kako nam je bilo dobro pre. Mislim, bit će nam dobro opet kad se ovo prođe, ali moramo biti strpljivi i moramo se paziti. Ako ništa, mi mladi moramo se pazimo zbog starijih ukućana, jer očigledno da nema pravila. Zanima me da li razmišljaš o novoj godini. Nova godina je za mesec dana, ti si neko koji jako puno nastupa i čućemo tvoju pesmu malo kasnije. Međutim, da li postoje prosto, da li postoji ideja o novoj godini sada? Pa postojala je, iskreno, postojala ideja na ovoj godini. Vidim da i moje kolege isto zakazuju novu godinu. Ja sam odlučila ove godine da ne radim novu godinu, nego da radim ono što ja više volim, a to je matine, neka svirkica preko dana, neko zagrevanje i da radim reprizu. Za novu godinu ću da odmaram tu noć, ali ću dan i dan posle da radim. Ako uopšte bude uslova za novu godinu i ako se to uopšte bude radilo, da, ima ponuda. Mi bi trebalo se družiti u Beogradu na Splavu konzulat.
Ali i dalje ne znamo 100% da li će to tako biti. Možda nam dva dana pred Novu godinu otkažu sve. Tako da ništa nije sigurno, apsolutno ništa. Meni je delo da ti nisi paničar, da po prirodi nisi paničar i da si onako, kako bih rekla, jedna vrlo interesantna mlada dama koja sve može da nosi u zubima pa i ne daće. Kako si se ovoga puta osjećala i ko ti je najviše pomogao? Pa, kako ti kažem, videla sam da su isti moji prijatelji, što bi ti rekla, fasovali koronu i nisam htjela da samo ja budem neka u društvu koje to neće izdržati. Tako da se svi zajedno držimo na telefonima, smo non stop na grupama, dopisujemo se kako je tebi, kako je tebi. Meni baš i nije bilo lagano, bila sam na infuzijama i antibioticima, sve sam primala venski. Naravno, tu je uvek porodica. Žao mi je što sam zarazila i svoju mlađu sestru. Mama se i dalje drži. Tako da, biće bolje, valjda, još par dana. Ali čula sam da rezultati su negativni te posle 3-4 nedelje. Tako da vidjet ćemo u kojoj sam ja grupi. Ja se iskreno nadam da ćeš ti ozdraviti koliko kroz par dana i da ćeš doći ovde u Grandov studio da se družimo i da pričamo neke lepe priče i da naravno pevamo ponovo. Neću da te zadržavam puno pošto reče da si slaba. Pošto nemam šta da radim. Misliš, zadržite me kad smo već tu da se malo zabavimo. Kako ti se sviđa ovaj način novog funkcionisanja i poslovanja sada kada možeš da se uključiš Skype-om, Viberom, kako god? Iskreno ti kažem, gledala sam skoro emisiju nekog gde je trebao da gostuje neki naš glumac i gde je rekao, pa iskreno da vam kažem, mene mrzi da dođem, meni je ovako lakše, možemo sve da završimo i ovako. Tako da ima i ovo nekih svojih prednosti, ali ipak kad dođem kod vas u emisiju, meni je uvek lepo i kad generalno idem po emisijama, nekad to zna da bude naporno, ali dobro, eto, da probamo i ovo. Naterala nas muka. Naterala nas muka, ostani mi u zdravlju, budi mi dobro. Čujemo se, vidimo se vrlo brzo i ozdravi. Hvala ti, idem da nastavim da vas gledam. Ljubim vas puno i držite se i vi.